desetak do 15 metara treba da bude razmak između sudije i ptice. Da. Znači imate sad, ovde imate dvojicu sudija, evo ovo je naš mladi sudija pripremnik Dušan Antić iz Pirota, ovo je gospodin Miroslav Živković iz Leskovca, inače pored Pirota i Leskovac ima dugu tradiciju. Mogu da ih pitam, šta se ocenjuje? Imamo, da kažem, taj naš standard. Ne, ne, vi mi kažete, ovo za mene ništa ne znači. Šta se ocenjuje? Pa, pesma Štiglića, znači, sve što ona ispeva, tu imamo mi zabeleženo, definisano po standardu koji smo napravili. I koja bolje od peva, koja više od peva, što raznovrsnije i lepše od peva, više bodova donosi. Da. I ko je najbolje, šta? Pa ko ima najviše bodova? Dobro, i šta on dobija, ko je pehar? Da. Imate tamo te pehare koje dajemo. Imamo trenutno takmičenje u 5 kategorija, ako se ne varam. Znači, to su mlade ptice juniori, stare ptice seniori, van konkurencije, kolekcija. I imamo još jedno takmičenje koje, evo upravo on boduje uveliko ovu pticu, vidite ona sad peva. A mogu li ja krećem da... Sad još jednu stvar, vidite da imamo, do sad smo koristili kamere, sa tim imamo probleme, evo sad smo od ove godine, idemo sa ovom tehnikom, mobilnim telefonom koji se pokazao mnogo bolje nego kamera, tako da evo ova ptica upravo peva, sudije je ocenjuje. I sad na kraju skupljamo sve bodove i na osnovu... A preslušavate li tamo ili ovo što čuje to? Ne, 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 sad što... Snimak služi za druge stvari. Svaki takmičar ima pravo reklamacije. Znači vi oštro ovo mora da imate? Pa muzičari su uglavnom svi. Gospodin je profesor, gospodin je naš poznati, ne znam da ste imali prilike sa Duletom. On je frulaš, on je gajdaš, on nas predstavlja u Americi svudu, on je izuzetni slukista. Ja ću nekada pričam sa njim. Sudija mora da ima najmanje, da zna da svira najmanje dva instrumenta da bi bio sudija. Kažete mi sad, ko pobedi? Ima li neka dalja takmičenja? Ovo je krajnje, najviši nivo. Najviši nivo za? Najviši nivo je šampionat pesme balkanski. Ovo je sad najviši nivo. Dobro, a ovo svetsko i to dalje? Svetsko je drugačiji način. Učestvuju li naši na to? Svetsko prvenstvo se održava, to je isto novi vid koji smo mi izmislili u Pirotu. Dobro. To je vid takmičenja koji se održava preko interneta. Gde član pod određenim... Bilo koji odbivači, ali pazite, to nigde ne postoji, to smo mi u Srbiji, konkretno u Pirotu, prvo izmislili. Čak smo i delili na RTS-u, je bila emisija 19-20 minuta traje o tom svetskom šampionatu. Ali reći ću par reći u njemu. Tu svako dostavlja snimak uz određene propozicije, da ne sme da bude prekidanje, im postoji pravilnik. Okej, da, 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 nešto. 10 minuta možda traje, nema prekidanje, nema ništa, im dostavlja snimak. Dobro. Znači, taj... snimak koji oni dostave, ocenjuju sudije. I onda može da učestvuje bilo ko iz bilo kog dela sveta. Na kraju, ptica koja ima najbolji rezultat dobija titulu svetskog šampiona prvo, drugo, treće mesto. Šta je tu interesantno? Kako smo došli do te ideje? Na današnje vreme ljudi završavaju fakultete preko interneta. A što mi ne bi smo mogli da se takmičimo? To ste vi izmislili. Upravo tako, pravilnik potiče od našeg Saveza Srbije. Savez Srbije je sedište u Pirotu. Muzika.